Okej, okay, stani. Znači, jedan detalj morate da obratite pažnju. Daj mi, dragi vod. Znači, kada pravite blok, znači, najbrži, apsolutno, moment mora da bude ovaj. Da steknete prednost. Znači, nemojte da radite, ako čak i radite nekom srednjom brzinom, ulazak u blok, izlazak iz bloka mora da bude maksimalno brz. Znači, želim da vidim taj korak, jedan ili dva, znači, najbrži što možete da uradite. Jel' jasno? Ajmo uradi još jednom ti samo. Ajmo. Pravite blokadu, otvarate se, primaš loptu, praviš dribling, on je izašao, radite spin i završavate. Znači, kod rollinga, kada ga radite, znači, postoje dve tehnike, ja više volim ovu da lopta vam ide u visini grudi i da odavde završavate, postoji tehnika da se lopta odmah diže gore, ja više volim ovu drugu, ali svejedno, najgora stvar je kad da vam lopta ostane dole i da ovako nosite loptu, to je jedino što je neprihvatljivo. Znači, kada se radi spin, loptu dižete gore i završavate sa jednom ili sa drugom rukom. Ajmo. Tako je, ajmo sledeće. Znači, idemo sada, ulazite iz ovoga u fintu šuta, znači, postoji finta šuta do brade, koju ja najviše volim. Zašto? Zato što od brade je kratak put posle driblinga. Postoje ljudi koji fintiraju šut i loptom iznad glave. Znači, opet kažem, ako vidite igrača koji to radi, kome to prolazi, ko to radi uverljivo, ne treba mu to menjati. Ali ja preferiram fintu šuta do brade. Tako da ulazite u fintu šuta do brade, idemo, znači, ukršteni korak i opet naskok leva, desna i završetak gore. Ali jasno, ti hoću da ovdje izađeš na šut, reaguješ na fintu i obilazak u sredinu, ali jasno. Ajmo. Tako, ajmo sljedeći. Primaš loptu, radiš u sredinu, znači ideš, radiš fintu i onda se posle toga podlačiš. Jer ako uradite leva, desna, ako napravite levom nogom, to su koraci. Znači, želim da bude, ajmo, leva, desna, finta i podlačenje. Ajmo. Tako je, ajmo. Koja se mnogo koristi, znači sada kad primiš loptu, nećeš je prebacivati, nego ćeš ići u dribling. Driblingom u handoff. Postoje razne tehnike, ali ona na kojoj ja insistiram i koja mislim da je najefikasnija, ajmo čuvaj ga, igraj odbrana njemu, znači je da uručujem, znači, loptu sa strane, a grudima da pravim blok. Znači, ja sam u istoj poziciji kao što sam pravio blok, znači neki ljudi insistiraju da se ovako drži lopta, da se sa strane pravi, međutim, ja ako pravim blok sa strane, moja površina